Iskustvo, opremljenost i uigranost medicinskog osoblja u borbi protiv epidemije za sada uspevaju da iznesu ogromno opterećenje koje u COVID ambulanti Doma zdravlja iz dana u dan raste. Ako vam kažem da prethodne nedelje smo imali 486 pregleda u ambulanti za nedelju dana, a negde 720 je neki prosek za mesec dana, onda kad uporedite te dve cifre vidite koliko je veliki pritisak. 47 je bilo pozitivnih od tih 486 pregleda. U nedelju nije bilo testiranja, rezultate od juče čekamo danas. Najverovatnije neće biti ohrabrujući. U poređenju sa situacijom na početku proglašenja epidemije, sada ima daleko više pregleda i testiranja, kaže doktorka Nikodijević. Situacija nije ni približno ista. Broj pregleda ni približno isti. Ono što je bilo, to je bilo negde do 60-70 eventualno pregleda. U najtežim trenucima, znači negde, to je bila druga nedelja, ja mislim, aprila. Apsolutno nije uporedivo. Epidemiološka situacija je u ovom trenutku teža nego na početku. Pritisak na zdravstvene radnike veliki i neophodno je da se pitanje lične odgovornosti opet stavi u prvi plan. Lekari apeluju na građane da se drže svih mera prevencije, da vode računa o higijeni ruku, koriste dezinfekciona sredstva, nose maske, drže distancu i izbjegavaju okupljenja.